Telekomunikacije predstavljaju sektor koji se najbrže razvija u svetu. Ukupni prihod od izvoza softvera kod nas su oko 400 miliona evra. U kom pravcu idu telekomunikacije u svetu? Gde smo mi? Da li imamo stručnjake koji mogu da prate svetske trendove? Samo su neka od pitanja za naše goste ovoga jutra. Irini Reljin, šef katedre za telekomunikacije na Elektrotehničkom fakultetu, a tu je i Vladica Tintor, direktor Regulatorne agencije za elektronske komunikacije i poštanske usluge. Dobro jutro. Dobro jutro. Sve lepo rekli? Jeste. Na današnji dan 1865. godine je u stvari osnovana prva međunarodna telegrafska konvencija. I ovaj dan se zato i u svetu danas i obeležava kao dan, svetski dan telekomunikacije i informacijnog sistema. Mi smo bukvalno 40 dana, jel tako, posle tog osnivanja pristupili svemu tome. I bili smo, dakle, pre i drugih razvijenih zemalja i tada i sada. Gde smo danas mi u odnosu na razvijenije zemlje kada govorimo o IT sektoru? Pa ja bih rekla prvo da smo, ako se govori o obrazovanju i nauci, da nismo toliko daleko. Međutim, ako govorimo o čitavoj populaciji, društvu koje je i urbano i ruralno, do urbanih sredina lakše dođu informacije, pa samim tim i neki širokopojasni sistemi koji su neophodni za dalji razvoj informacijono-komunikacijonih tehnologija, onda smo tu ipak negde, ne bih rekla ni na začelju, ali ne stojimo tako loše. Zbog čega? Znači, pratimo, možemo reći. Zato što nam je potrebna pre svega infrastruktura. Mi smo inače, malo ćemo i kasnije govoriti, zajedno sa našom regulatornom agencijom, ove godine obezbedili da se puste prvi mobilni sistemi četvrte generacije i to je zaista pomoglo razvoju širokopojasnih sistema. Ono što nam nedostaje je možda infrastruktura optičkih mreža. Tema ovogodišnjeg svetskog dana telekomunikacija je promocija novih tehnologija i mladih ljudi koji pokreću sobstveni biznis u toj oblasti. Da li oni mogu da računaju na neku pomoć? Irino, ćemo opet sa vama. Ajde. Pa jeste. Mi smo prošle nedelje imali u Ženevi veliki samit informacijonog društva, svetski samit informacijonog društva i to zaista jeste tema. Obzirom da su Ujedinjene nacije osnovale zapravo Međunarodnu uniju za telekomunikacije, a sad je ona dodato još informacijono društvo kao delatnost, praktično se najviše govorilo o nekim ciljevima za održivi razvoj koje su Ujedinjene nacije donele, a to je 17 ciljeva. Treba siromaštvo da se eliminiše, treba svašta. Ako mi govorimo o našoj zemlji, mladim ljudima, pa po mom mišljenju nema dovoljno podrške, prosto nema finansijske, a inače bi bilo verovatno. Kad pogledate samo fakultet, ako govorim kao predstavnik fakulteta, onda naši studenti zaista jesu izuzetno dobro prihvaćeni svuda u svetu, znači oni dobiju podršku koje je znanje, a to znanje vam je nešto što je najvažnije u životu. Mi imamo izuzetno dobre računarske smerove, programerske smerove, naši se studenti zapošljavaju na tim smerovima već na 3. i 4. godini. Kada govorimo o telekomunikacijama, to nije toliko kao u informacionom društvu, ali u svakom slučaju mi imamo, evo i mlade kadrove, mlade doktore nauka, kao što vidite, vrlo uspešne. Dakle, mi zaista imamo čime da se pohvalimo. Evo, malo pre ste rekli da ćemo razgovarati i sa Vladicom. Evropska unija je u okviru strategije Evropa 2020 i definisala neke, da kažem, određene smernice i daje smernice zemljama kandidatima da je treba da izvrše neke određene reforme. Gde smo mi u svemu tome? Pa ovako, što se tiče razvoja telekomunikacije u Srbiji, tu postoji nekoliko pravaca u kojima država Srbija deluje sa svim svojim institucijama koje su prisutne. Prva i osnovna stvar jeste konkurentnost, znači da postoji konkurentnost na tržištu i s tim u vezi ja mogu da najavim jednu ekskluzivu da ćemo u petak imati promociju novog mobilnog operatora u Srbiji, što je jako dobro za naše tržište. U pitanju je operator koji je prisutan u zemljama Evropske unije i Srbija bi bila prva zemlja van Evropske unije gde će da bude prisutna. Takođe, drugi pravac jeste razvoj infrastrukture, ono što je profesorka već pomenula i tu je napravljen stvarno veliki iskorak prošle godine prodaje radiofrekvencijskog spektra. Ne govorimo samo o prihodu za budžet Republike Srbije 126 miliona evra, već govorimo o budućem razvoju telekomunikacije u Srbiji. Treći segment svakako jeste razvoj elektronskih servisa. Znači, nije dovoljno dovesti infrastrukturu do krajnjeg korisnika, prosto taj krajnji korisnik mora da bude motivisan da koristi tu infrastrukturu. I da ume da je koristi. I da ume da je koristi. Evo, vi ste mlad čovek. Znamo i da je negde i najveća plata možda u tom IT sektoru u svetu, pogotovo kada govorimo o plati. A koliko u stvari mladi ljudi shvataju značaj ove oblasti?
Pa mislim da jako, jako shvataju značaj. Mislim, vi imate situaciju danas da postoji jako veliki broj softverskih firmi koje rade u Srbiji i čiji klijenti su stvari samo firme iz inostranstva, znači koje praktično ne rade sa domaćim firmama. I te kompanije jako dobro rade, razvijaju se, prisutne su regionalno, znači nije u pitanju samo Beograd, nego i drugi gradovi u Srbiji. Tako da mislim da mladi ljudi izuzetno dobro razumeju sve potencijale telekomunikacije i generalno informacijalnog društva. Možda u prilog tome ide činjenica da je sve više mladih ljudi koji upisuju fakultet na kome vi predajete, veliko je interesovanje. Kako je ove godine? Pa, ja mislim da će ove godine biti izuzetno. Mi smo inače uvek imali veliko interesovanje, uvek smo bili među prvim fakultetima. Ono što je posebno interesantno jeste da mi u tim ICT tehnologijama zaista imamo najbolje kadrove. Oni su, ako se govori o programiranju, to su sistem programeri, a to nije tako jednostavan posao. Nažalost, mnogo njih ode u inostranstvo, ali i nešto što je ohrabrujuće, mnoge se softverske kompanije osnivaju ovde, tako da mi ponekad pomislimo, imamo i apsurd da inženjeri sa smerova koji nisu IT orijentisani toliko, nisu programeri na našem fakultetu, često odu više u većem broju nego ovi sa računarskih, zato što oni imaju motiv da ostanu, dobro su plaćeni, imaju vrlo interesantan posao, rade za strane kompanije i to je zaista veliki uspeh. 2020. godina negde je predviđeno da će tada biti, procene su potrebno 900.000 radnih mesta baš za ovaj sektor o kome mi govorimo. Vladice, vi ste ostali u Srbiji. Pa pazite, nije naravno, treba se suočiti sa svim problemima koji nosi i savremeni život i buduće tendencije koje su, naravno, možda čak nisu više ni buduće, nego su sadašnje, ali u celom tom okruženju naravno treba prepoznati i lični interes, a interes države kako daje da se razvije. Tako da u tom smislu potencijal uvek postoji. U čemu je značaj i zašto je značajna saradnja sa regulatornim telom? Pa, regulatorno telo je generalno nezavisno i trebalo bi da bude što nezavisnije. Mi radimo na tome, trudimo se da to tako bude. Pa, veoma je važno, jer ministarstvo, ja sad govorim... Naravno, s tog aspekta jeste, ne kao profesor. Ministarstvo zaista donosi, zaduženo je za strateške planove, zaduženo je za politiku u oblasti telekomunikacija, ali mi pre svega i nemamo tolike kapacitete, ljudske mislim. Mi imamo jako mali broj zaposlenih. Ne mogu da kažem ni da naša regulatorna agencija, gledajući evropske agencije, ima veliki broj, ali u svakom slučaju tu su brojni kadrovi. A drugo, oni gledaju jedan aspekt koji je nama malo drugačiji, a to je tržište. Znači, oni rade regulaciju tržišta i tu su neprikosnoveni, a mi smo s ove druge strane važni za politiku, za planiranje novih mreža, novih sistema, znači neki strateški razvoj. I veoma je važno da dobro sarađujemo, da se dogovaramo. Ponekad ćemo imati različita mišljenja, ali ćemo doći do zajedničkog na kraju, jer je struka to. Šta je kod nas još najteže, osim onog uvodnog vašeg dela o kome smo razgovarali, naravno da je potrebno konkurentnost, da urediti tržište, kao što Irini kaže? Pazite, jako je bitno, i to je ono na čemu Evropa posljednjih godina radi, jeste kako smanjiti troškove investiranja u infrastrukturu. I to je nešto što smo počeli da radimo, što treba još intenzivnije da radimo, da prosto omogućimo stvarno pristup, širokopojasni pristup svim građanima Republike. Jer vi imate danas situaciju da neke skandinavske zemlje telekomunikacije doživljavaju kao ljudsko pravo. Znači, kao što su sve neki drugi servisi, poput električne energije ili tako nešto, predstavlja ljudsko pravo, tako i telekomunikacije će verovatno u većini evropskih zemalja se podrazumevati kao nešto što je neophodno. Tako da to je, da kažem, najveći fokus koji mi kao država u narednom periodu treba da usmerimo. To nam je zadatak. Kako obeležavamo današnji dan u Srbiji? Današnji dan će se obeležiti u Narodnoj skupštini. Skup će početi, mislim, u 10:15. Imaćemo dva dela. U prvom delu će se govoriti o projektima Ministarstva odgovornog za telekomunikacije, to je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. To su projekti koji su vezani za informacijono društvo. Jedan od najuspešnijih projekata u ovom trenutku jeste IT Caravan. Znači, radi se dosta na promovisanju IT tehnologije i planiramo da taj karavan
i u budućnosti nastavimo, da ga nastavimo deci, pružajući pre svega iz ruralnih krajeva deci, pružajući informacije o razvoju informacijenog društva, o zaštiti dece na internetu, zatim o nekim interesantnim stvarima kao što su naši naučnici. Znači, u ovom prvom delu će se govoriti o našim najvećim naučnicima, recimo Tesli, ove godine se obeležava godišnjica od rođenja Tesla, znači 160 godina od rođenja Tesla, tako da zaista ima vrlo velikih planova i kako smo planirali, ja nadamo se da ćemo to i realizovati, taj će karavan biti sve više zastupljen i on će ići do nekih manjih mesta, dakle do škola osnovnih, pre svega možda kasnije i do srednjih. A zašto da ne i do osoba trećeg doba, zaista koje je takođe isto važno obučiti da znaju da koriste internet, koriste računare, kompjutere i sl. I za kraj ne mogu da vas ne pitam, danas smo pročitali vest da studenti vašeg fakulteta nemaju dovoljno novca da odu na finale u Tajvan. Da li će taj novac da se obezbedi? Pa, znajući kakva je situacija finansijska na fakultetu, nisam sigurna. Znam da naše rukovodstvo ulaže dosta napora da obezbedi mnogo toga za studente, za njihove različite manifestacije. Nisam sigurna da će ovo biti moguće, ali su naši studenti zaista vrlo uspešni na svim poljima. Pa nadamo se da ćemo ih vidjeti u finalu do juna. Nadamo se. Srećan vam današnji dan. Hvala. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa.